Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatke gde je potrebno da se nađe prvi izvod funkcije. Dakle, kod prvog zadatka ovde imamo neki količnik, dat u obliku razlomačke crte i izvod ćemo tražiti po formuli izvod od ovog gornjeg puta donji minus izvod od donjeg puta gornji i kroz donji na kvadrat. Pri čemu nam je ovo sinus x minus kosinus x, dakle a, a sinus x plus kosinus x b. I to će sada dalje biti jednako. Ajde, možemo i postupno da pišemo, dakle, izvod od sinus x minus kosinus x izvod puta sinus x plus kosinus x minus, pa ćemo sada imati sinus x plus kosinus x izvod i puta sinus x minus kosinus x, pa sve to kroz sinus x plus kosinus x, pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako. Tražimo izvod od sinusa. Izvod od sinusa je kosinus. Dakle, bit će kosinus x, a izvod od kosinusa je minus sinus x. Pa taj minus sinus i ovo ovde minus će biti plus. Dakle, bit će plus sinus x. Pa ćemo imati da to množimo sa sinus x plus kosinus x minus, opet isto ovde situacija, izvod od sinus x je kosinus x, a izvod od kosinus x je minus sinus x i ovde množimo sa sinus x minus kosinus x, pa sve to kroz ovo sinus x plus kosinus x, pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako. Ova dva su bukvalno ista, pa da, kad ih pomnožimo dobijemo to pa na kvadrat. Dakle, to je sinus x plus kosinus x, pa sve to na kvadrat. Onda ova dva nisu baš jednaka, znači ova zagrada i ova nisu jednake, razlikuju se za znak, pa ću ja recimo ovaj minus da ubacim ovde u ovu zagradu, da promenim znak ovome i da promenim znak ovome, tako da kad ubacimo tu minus ovde će postati plus, a ova zagrada gore će se transformisati, znači opravne se znak svima, to će biti sada sinus x minus kosinus x. I onda ovo i ovo ovde je isto i to će biti jednako sinus x minus kosinus x pa na kvadrat, a dole ćemo imati sinus x plus kosinus x, pa sve to na kvadrat. Sad postoji više načina kako ovo može da se sredi. Ja ću uzeti to, ajde, kvadrirat ćemo, dakle, rešavat ćemo formulom za kvadrat binoma. Ova prva zagrada je pomoću formule za kvadrat binoma, kada razvijemo, bit će sinus na kvadrat x plus 2 sinus x puta kosinus x i plus kosinus na kvadrat x, plus druga zagrada, isto razvijamo formulom za kvadrat binoma, bit će sinus na kvadrat x minus 2 sinus x kosinus x i plus kosinus na kvadrat x, a dole ćemo imati ovo sve pa na kvadrat, dakle bit će sinus x plus kosinus x pa sve to na kvadrat. To je sada dalje jednako, ovdje imamo plus 2 sinus x kosinus x i ovdje imamo minus 2 sinus x kosinus x, onda imamo ovde sinus na kvadrat x i sinus na kvadrat x, to je 2 sinus na kvadrat x, plus imamo ovde kosinus na kvadrat x i ovde kosinus na kvadrat x, to je 2 kosinus na kvadrat x kroz sinus x plus kosinus x, pa sve to na kvadrat. Dvojku gore možemo da izvučemo ispred zagrade, u zagradi će ostati sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x kroz sinus x plus kosinus x, pa sve to na kvadrat. Ovo sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x je jednako 1, to je osnovni trigonometrijski identitet i gore zapravo imamo rezultat, množimo 2 puta 1, 2 puta 1 to je 2 i dole prepišemo ovo sinus x plus kosinus x, pa sve to na kvadrat. Sad ovo može još dalje da se istransformiše dodatno, ali ja bih ga ostavio ovako. Sljedeći zadatak, potrebno je da nađemo prvi izvod od ove funkcije. Pre nego što nađemo, možemo to malo lepše da napišemo.
Ovo x na 3 polovine ćemo tako da ostavimo, a ovaj kubni koren ćemo napisati kao x na 5 plus a pa na 1 trećinu i vadimo izvod po formuli za izvod proizvoda. To će dalje biti jednako x na 3 polovine pa izvod od toga puta x na 5 plus a pa na 1 trećinu i plus x na 3 polovine prepišemo, a vadimo izvod od x na 5 plus a pa na 1 trećinu. To je sada dalje jednako, ovo će biti 3 polovine, x na 3 polovine minus 1, ovu zagradu prepišemo, dakle x na 5 plus a pa na 1 trećinu plus x na 3 polovine, a ovde tražimo ovaj izvod, to će biti jednako x na 5 plus a pa na 1 trećinu minus 1. Ovde sam 1 trećinu zaboravio, dakle 1 trećina x plus 5 plus a na 1 trećinu minus 1 i puta izvod od tog x na 5 plus a. To je sada dalje jednako 3 polovine, x na 3 polovine minus 1, ovu jedinicu možemo napišemo kao 2 polovine, pa će to biti x na 1 polovinu. Ovde ćemo imati x na 5 plus a pa na 1 trećinu, plus ovde imamo x na 3 polovine, njega ćemo za početak da prepišemo, ovu 1 trećinu mogu da napišem ispred njega, ovu jedinicu napišemo, pisat ću kao 3 trećine, pa će to biti dakle x na 5 plus a, kada od 3 trećine oduzmemo 1 trećinu, ostaće minus 2 trećine i tražimo ovde izvod od x na 5, to je 5x na 4, tražimo izvod od a, to je jednako nuli, to je sada dalje jednako 3 polovine, x na 1 polovinu mogu da napišem kao koren iz x, ovo će biti x na 5 plus a pa na 1 trećinu, plus ovdje imam peticu i ovu trojku, to će biti 5 trećine, x na 3 polovine mogu da napišem kao x koren iz x, a ovo mogu da spustim dole i da napišem kao 1 kroz x na 5 plus a pa na 2 trećine. I sad hoćemo da dovedemo ova dva sabirka pod istu razlomačku crtu, pa ćemo morati ovaj prvi razlomak i gore i dole da proširimo sa ovim x na 5 plus a na 2 trećine. Pa će to dalje biti jednako 3 polovine koren iz x. Kad pomnožimo sa 2 trećine gore, to što već ima 1 trećinu, praktično 1 trećina i 2 trećine se sabiraju, to postanu 3 trećine, a tri trećine je jedno celo, dakle gore će bukvalno biti to x na 5 plus a na tri trećine, odnosno to je jedno celo, pa kroz, a rekli smo da će dole biti zajednička stvar, ovo x na 5 plus a pa na dve trećine, i samo još da prepišemo ovo 5 trećine x koren iz x, da vidimo šta sad ovde možemo da uradimo, čak i ovde sad možemo da dovodimo na zajednički, pomnožit ćemo ovaj razlomak sa 2, a ovaj sa 3, pa će to biti 9 šestine koren iz x, x na 5 plus a, plus ovo kad proširimo sa 2 bit će 10 šestine x koren iz x, pa dole ovo sve prepišemo x na 5 plus a pa na 2 trećine, to je dalje jednako, možemo šestinu ovu da izbacimo ispred zagrade, pa bi to bila jedna šestina ispred zagrade, ali tu jednu šestinu mogu da spustim ovde dole i dole će se pojaviti ta šestica. Znači, umjesto ovde da bude jedna šestina ispred zagrade, ja ću samo tu šesticu da spustim dole, pa će to biti 6 x na 5 plus a na 2 trećine. Onda imamo zajedničko koren iz x za ta 2, a ostaće nam od prve ove zagrade devetka što množi ovo, znači ostaće 9x na 5 i ostaće nam 9a,
a iz ovog drugog kad izvučemo koren iz x ostaće nam 10. Ovdje sam zaboravio sad x na četvrti da radim. Znači ovdje je bilo x na četvrti, pa ovo x i ovo x na četvrti bi zapravo davalo ovdje x na peti i ovdje bi bilo x na peti, tako da bi ovdje ostalo 10x na peti. I to je dalje jednako koren iz x. Ovdje imamo 10x na peti, 9x na peti, to je 19x na peti i plus 9a, a dole ćemo imati 6x na peti plus a pa na 2/3. Nastavljamo sa zadacima, potrebno je da nađemo prvi izvod. Dakle, ovdje tražimo zapravo izvod od nekog kvadratnog korena, to je po formuli jednako 1 kroz 2, kvadratni koren i svega toga, dakle 1 minus x na kvadrat kroz 1 plus x na kvadrat i puta izvod od te složenosti koja je bila unutar tog korena. To je sada dalje jednako, ovo prepisujemo 1 kroz 2 koren iz 1 minus x na kvadrat kroz 1 plus x na kvadrat, a ovdje tražimo izvod količnika, znači to se računa, to je 1 minus x na kvadrat pa izvod puta donji minus izvod donjeg, to je 1 plus x na kvadrat puta gornji, pa sve to kroz ovaj donji, odnosno 1 plus x na kvadrat pa na kvadrat. To je sada dalje jednako, ovo dole prepisujemo, znači 1 kroz 2 korena iz 1 minus x na kvadrat kroz 1 plus x na kvadrat. Gore imamo izvod od jedinice je 0, izvod od minus x na kvadrat je minus 2x, dakle bit će minus 2x, ovu zagradu prepisujemo 1 plus x na kvadrat, prepisujemo minus izvod od jedinice 0, izvod od x na kvadrat je 2x, dakle bit će minus 2x, što množi ovu zagradu 1 minus x na kvadrat kroz 1 plus x na kvadrat pa na kvadrat. To je sada dalje jednako, možemo da izvučemo ovdje minus 2x i ovdje minus 2x ispred zagrade, dakle i imat ćemo da je to minus 2x. Ovo sve množimo sa jedinicom, tako da bukvalno dobija se to isto, tu jedinicu ćemo da izgubimo. Iz prve zagrade nam ostaje 1 plus x na kvadrat, iz druge zagrade nam ostaje 1 minus x na kvadrat, a dole imamo ova dva korena, dakle bit će 2 koren iz 1 minus x na kvadrat kroz 1 plus x na kvadrat i puta ovo 1 plus x na kvadrat pa na kvadrat, to je dalje jednako. Ovdje skratimo ovu dvojku i dvojku, skratimo x na kvadrat i minus x na kvadrat, sabiramo ovu jedinicu, jedinicu, to je 2 i ovo x to će biti 2x, dole ćemo, ovaj minus ćemo da izbacimo ispred, a dole ćemo imati mogućnost da skratimo ovaj koren iz 1 plus x na kvadrat i ovdje skratimo ovaj jedan taj koren, pa će to ostati da je na stepen 3 polovine, znači to će biti koren iz 1 minus x na kvadrat puta 1 plus x na kvadrat na 3 polovine, ja to mogu napišem kao 1 plus x na kvadrat i puta 1 plus x na kvadrat. Ovdje ima malo više neke matematike, dakle, aj možemo taj postupak da ponovim ovdje, znači dole sam imao ovdje neki koren iz 1 plus x na kvadrat, a ovdje sam imao 1 plus x na kvadrat pa sve to na kvadrat. To je kao da sam imao bukvalno koren iz 1 plus x na kvadrat pa na kvadrat i kao da sam imao jedno ovo 1 plus x na kvadrat, pa sam ja skratio ovaj 1 sa kvadratom, ostao jedan takav sa korenom i ostao ovaj 1. To je ostalo, dakle, rezultat na 3 polovine, ali ja sam ga tako raspisao zato što ćemo ova dva da pomnožimo. To je dalje jednako minus 2x, a dole ova dva kad pomnožimo, to će biti zapravo unutar korena razlika kvadrata, bit će prvi na kvadrat minus drugi na kvadrat, dakle bit će 1 na kvadrat, što je 1 minus x na kvadrat pa na kvadrat, to je
x na kvadrat pa na kvadrat x na četvrti i ostaje nam ovo 1 plus x na kvadrat i to je rešenje ovog zadatka. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.